Nije ponedeljak, ali bez obzira na to, ja sam rešila da snimim novi čitalački vlog. Rukavica je tu, zato što sam stavila ručak. I otud mi peškiriš malo na glavi da ne nakupi, jel, miris kuvane hrane, kosa, čista. Se krčka. Inače, prvi put pravim boraniju u svome životu. Inače, ne obožavam baš nešto specijalno, ali moja mama pravi na neki fin način i ja sam to zavoljela, tako da sam je pitala za recept prije neko veče. I sada ću da pokušam da napravim makar slično, makar da liči, ako ne bude baš identično. I to je to. Kafu sam skuvala, naravno. Imam neko sidro u kafi, sad ćete vidjeti. Makar meni liči na sidro, nisam baš vešta u čitanju ovih znakova u kafi. Tu je kafa, tu je slatkiš, tu je voda, tu je magnezijum, tu je hidratacija i tu je knjiga koju planiram da čitam u ovom čitalačkom vlogu po onom izazovu koji sam sama sebi zadala u mesecu martu je na redu knjiga Safonova Marina i iz više razloga se plašim, mislim da se plašim, nego plašim se svojih emocija po pitanju čitanja ove knjige, te se nadam da će biti okej, da ću preživjeti čitanje ove knjige. Sam naslov, sam Safon, knjiga koja mi je, mislim, jedina ostala osim, dakle, pročitala sam serijal o groblju zaboravljenih knjiga i sad mislim da je ostala tamo još jedna knjiga, ona neka najnovije, neke priče, ali prije toga ova koju nisam pročitala, naravno iz ove edicije čarobna knjiga sa sličnim koricama, mislim da postoji, da je Safon napisao još jedan neki serijal o nekom princu, ali da je to tipa za tinejdžere. Mada verujem da ću nekom trenutku uzeti i to da čitam, ali hajde sada da završim ovo. I eto, to je to što se tiče ovog nekog početka. Sada je 20 do 10 i ja se nadam da ću do recimo, pa jedno sat vremena planiram zapravo da sedim, pijem kafu, uživam i čitam, pa vam javljam utiske. Jako čudno sam navistila ovaj peškir, ali ne zamerajte i ne obraćajte pažnju. Htela sam da kažem da sam pročitala ovaj predgovor španskom izdanju, gde je sam Safon napisao kako mu je ova knjiga jedna od omiljenih koju je on ikada napisao. I taj neki uvod, te neke početne dve stranice u kojima nam zapravo Safon govori o kreiranju, odnosno o pisanju ove knjige, o tome kako se on osjeća tim povodom, kako se osjeća povodom raznih tumačenja i razvlačenja nekih čudnih žanrova, iako ni on sam ne zna u koji žanr da svrsta ovu knjigu. Nekako mi je bilo, ne znam, suviše emotivno, vjerojatno doživljavam cijelu ovu priču na samom početku i ne znam kako će da se nastavi dalje, ali pročitala sam taj neki kasnije uvod, dakle, mislim da je to nije čak ni prva glava, nego je sam uvod u knjigu. Imamo momka koji je nestao na nedelju dana i za kim su svi tragali. Tek posle nedelju dana naišao je, odnosno jedan policajac ga je našao i pomislio da je to on, prišao mu je i ispostavilo se da jeste i rekao mu je nešto u smislu pitao ga je da li znaš da sada ne smeš da ispričaš istinu, odnosno da sada treba da odgovoriš na mnoga pitanja. I nakon toga on odlazi u internat u kome je bio i tada naravno svi živi ga ispituju šta se desilo, gde je bio, on im je odgovarao samo ono što su oni želili da čuju, nikako nije rekao ono što se zaista desilo. I rečenica kojom završava taj uvod i nakon koje počinjem da čitam knjigu, kaže: "Svi mi držimo pod ključem neku tajnu na tavanu duše. Ovo je moja." I to su neke dve i po strane tog uvoda i to mi je onako nekako prelepo i da li sam se ja toliko sada prepustila čitanju i uživanju odmah u startu. I da, očekujem mnogo od ove knjige i ako je ovo Safonova omiljena knjiga, mislim da ću na taj način nekako i da je posmatram i mislim da nečiji utisci definitivno menjaju i ulazak u samo čitanje bilo koje druge knjige. Tako da sad u posljednje vrijeme shvatam koliko je zapravo ovo što ja radim bitno,
i koliko ja treba da se trudim da prinesem svoje utiske na naj... koliko je izvodljivo zapravo na neki koliko toliko objektivan način, mada ja to isključivo radim subjektivno, ali kako to da vam kažem, treba da doziram zato što znam koliko je sada u stvari uviđen, koliko je bitan taj prvi pristup čitanju, jer koliko knjiga se meni recimo nije dopalo samo zato što su drugi toliko pričali o knjigama, ili koliko da nije bilo toga, koliko se meni ta knjiga, koliko bi mi se ta knjiga zapravo dopala. Sada sam prilično ovo zakomplikovala, ali poenta je da svakako mi negde u malom mozgu čuvamo utiske drugih ljudi o određenoj knjizi i kada ulazimo u čitanje te knjige, svakako to nam negde stoji i ispliva u nekom trenutku i na konto toga delimično osetimo tu knjigu ili ne osetimo. Tako da eto, ja se nadam da ću uspeti kroz ovaj čitalački vlog da vam prinesem neke prave utiske i emocije i sve što se tiče čitanja ove knjige, odnosno mojih utisaka o knjizi Safonovi Marina. I sada idem da nastavim da čitam, zato što je prošlo već podosta vremena kad sam se javila, a pročitala sam samo ovo. Progutala sam prvih 50 stranica i stigla sam do šeste glave, šestog poglavlja, nije ni važno. Sam neki početak me asocira malko na početak Senke vetra, odnosno kada su otac i sin odlazili do groblja zaboravljenih knjiga. Ovde jedan dečak po imenu Oskar i devojčica Marina odlaze na pravo groblje. Priču pratimo iz perspektive Oskara, tog pomenutog dečaka, ako sam je dobro povezala, koji je nestao na nedelju dana. U stvari da, ja sam dobro povezala. Dakle, on nam priča priču sada, sve ono što je druge ljude slagao i govorio im ono što oni žele da čuju, sada je rešio nama da ispriča tu priču, odnosno šta se to zapravo desilo u tom periodu. Međutim, počinje sa tim nekim upoznavanjem. On je dečak koji je u internatu, ima 15 godina i jedno popodne kada šeta ulicama, mračnim ulicama Barcelone, ulazi u neku napuštenu kuću, zapravo u kuću koja mu deluje napušteno, i privlači ga muzika koju čuje, koja dopire sa prozora. On tu ulazi i pošto se prepao, a ugledao je neki sat, on je taj sat zgrabio i kada je neko krenuo na njega, on je zajedno sa tim satom nestao, potrčao i otišao do internata. Međutim, kada se vraća, par dana kasnije, on tu upoznaje devojčicu, čije je ime Marina, i ne može da oceni da li je ona tu njegovih godina ili je malko starija, ne ide mu to od ruke, ali recimo da su tu negde vršnjaci. I dešava se to da on doručkuje sa njom i njenim ocem u toj kući za koju je isprva mislio da je napuštena. I nakon tog upoznavanja njih dvoje odlaze na groblje i tu počinje ta neka misterija, tu počinje to da Marina njega uvlači zapravo u nešto što ona sama želi da istraži, odnosno ono što ne sme sama da istraži, a volela bi, i on joj u svemu tome pravi društvo. Sada su krenuli zajedno, pratili su jednu osobu koju su videli na groblju i sada tu kreće cijela misterija. Njih dvoje kao recimo da imaju... odnosno on ima 15 godina, recimo da je ona tu negde njegovih godina. I to je ono što mi je ponovo zapalo onako zapalo za oči. Prosto privuklo mi je pažnju iz razloga što je to mnogima koji su čitali Senku vetra bila nedoumica, odnosno malo nerealno, kao zašto i kako pobogu dečak koji ima tako malo godina može tako slobodno da se kreće ulicama Barcelone. To je neka, mislim, 1980. godina. I prosto nerealno je, nerealno je. To je neka sloboda kretanja koju su imali, recimo, tada tinejdžeri, a možda i nisu, možda nam je to zapravo samo predstavljeno u knjizi, a sve i da jeste tako, meni nije toliko nerealno, jer pomišljam kako su danas, pa čak i moje generacije, malo manje, doduše, znatno manje, ali današnje generacije su manje više pod staklenim zvonom. Mislim da, sad ne znam, hajde da ne produbim priču, ali u kakvom vremenu živimo, u kakvom vremenu smo živeli, a naročito naši roditelji, da li je to zaista toliko
drugačije i da li se zaista sada roditelji, da li imaju razloga da se toliko plaše za svoju decu ili prosto malo i umišljaju, ne znam, nisam roditelj ponovo, pa ne smem da tvrdim niti bilo šta, mogu samo da komentarišem i da pomislim kako zapravo jesu roditelji danas malo više zaštitnički nastrojeni, neki u granicama normale i razumnog, a neki verovatno i preteruju. I zbog toga je, pretpostavljam, čudno što neko ko ima 15 godina može tako slobodno da se kreće, ko istražuje neke strašne stvari, neke napuštene kuće i sve tome slično. Ja kada sam bila klinka, mi smo išli, kretali smo se po ulici, nismo zalazili u neke druge ulice mnogo, makar ne moja ekipa, ali znam da je u selu bilo dece koja su išla i na groblje, pa su se tamo igrali, bilo je dece koji su istraživali neke druge ulice u selu koje nisu bile toliko blizu njihovoj. I sve to je bilo potpuno normalno, da kažem, i u cilju zabave, igre, prosto tražili smo zanimaciju i nekako nije bilo ništa strašno se, hvala Bogu, nije događalo, makar koliko sam ja upućena. Dakle, a imali smo čak i manje od 15 godina. Ok, ne mogu da poredim baš selo sa Barcelonom, ali u svakom slučaju mislim da razumete koja je moja poenta i mislim da zaista se toliko toga promenilo da mi stvarno sada posmatramo da je to toliko strašno što neko ko ima 15 godina, to je dakle neka srednja škola, početak srednje škole, se kreće slobodno i nema neka specijalna ograničenja. Pritom, hajde, moram da prokomentarišem isto u knjizi Marina, Oskar je ipak u internatu i ja ne znam, ne spominju se njegovi roditelji, on je tu sa nekim sveštenicima i učiteljima koji ih školuju, ali u Senci vetra, Daniel Sempere i kako se zvao, Bože, zaboravila sam. Ali znate da je u Senci vetra dečak koji se kretao slobodno ulicama Barcelone imao oca. Dakle, ipak su tu sličnog godišta, ali su u drugačijem okruženju i opet su se obojice slobodno kretala. Mislim, naravno da su se i iskradala, ali poenta je da potpuno razumem problematiku, a sa druge strane može da bude i da znači da je prosto se on malo začinio i da to mora da se pripiše slobodi pisca da nešto napiše, a da nam privuče pažnju i upravo ovo da razvije naše razmišljenje o tome. Tako da, pošto sada previše razmišljam i previše pričam, 6. poglavlje, 50 strana, 51. Idem sad nešto malo da radim, pošto sam za danas svašta nešto zacrtala, a ako nastavim da čitam, ništa neću uraditi. Tako da ću malo da pauziram i ostavim knjigu po strani i onda kada pročitam određen broj stranica, kasnije da vam se javim. Stavila sam masku na lice, našto mi je ovde crveno. I onda sam nastavila čitam zato što nisam mogla ništa drugo da radim dok mi je maska na licu. Tako da sam stigla do 8. poglavlja, odnosno 65. strane. I moram da priznam, iako se na neki način odupirem da povezujem i upoređujem na bilo koji način serijal o groblju zaboravljenih knjiga, dešava se to da mi je vrlo slična atmosfera, odnosno da sa fon, iako priča, odnosno piše nam o nekim drugim stvarima, nekim drugim likovima koji mi se sada dopadaju, stvara taj neki osjećaj da se vi zaista nalazite tamo u toj mračnoj Barceloni i stvara mi taj neki isti osjećaj kao dok sam čitala početak, odnosno konkretno Senku vetra, to upoznavanje sa Barcelonom tih godina, jako je čudan neki osjećaj, kao da sam ponovo zakoračila na isto mesto, ali sada čitam i saznam nešto o nekim drugim likovima. Eto, tako imam neki doživljaj i da, dopada mi se. Verovatno ću do kraja dana, sada sam gledala šta se treba da uradim, šta sam sve zapravo zapisala da uradim i prihvatljivo je, postoji mogućnost da danas stignem još malo da čitam i onda ću vam se javiti sa nekim daljim utiscima. Dakle, Oskar i Marina sada zajedno istražuju neke naravno mračne stvari, sve poprima, odnosno ima neku dozu misterije i njih dvoje kao likovi i to o čemu istražuju i šta su videli i uopšte cela priča. Tako da mi se dopada i hajde da više, da ne govorim 10. put kako mi se dopada. Čekam Nikolu da ručamo, pa ću onda verovatno još malko da nastavim da čitam
dok ga čekam i javljam vam se kasnije. Juče sam se zaustavila za čitanje na 10. poglavlju, odnosno na 83. sam strani i sada ću da nastavim. Prvo ću malo da se dopunim nekom energijom koja baš nije u redu, ali ovih dana puno pijem kafe i puno mi nešto treba energije jer ne mogu da se naspavam i samo sam nešto umorna, ne znam šta se dešava, da li je to prolećni umor ili samo tražimo izgovore za nešto što ne možemo da prokljubimo za čega je. U svakom slučaju, idem sada da nastavim da čitam malo, pa da vam javim dalje utiske. Ne sjećam se šta sam vam tačno pričala o radnji i ovdje sam obeležila neke stvari, ali mislim da vam nisam pročitala. Htela sam da to podelim sa vama, jer mi se činilo ovako kao prilično zanimljivo da prosto proćeretamo možda u komentarima o tim stvarima. Tako da ću to kasnije da vam pročitam, a sada da nastavim da čitam ja za svoju dušu knjigu i da pijem ovo što ne treba da kupujete, ali meni nešto sada prija i nadam se da ću malo da se probudim. Čitalački vlog i uopšte čitanje knjige Marina je prekinuto zato što smo mi u nedelju, danas je ponedeljak i dakle juče, otišli na jedno kratko, ali preslatko putovanje u Bosnu, tačnije u etnoselo Stanišići, kasnije u Bijeljinu i na kraju smo završili naravno u Kuglani. Bilo nam je mnogo lepo, mnogo smo, koliko smo se umorili na kraju dana, mislim da smo toliko isto nakupili neku pozitivnu energiju i da jedva čekamo neko naredno putovanje. Tako da, eto, čisto da vas obavestim zbog čega nisam čitala, ja i dalje sam na toj nekoj 132. strani i čak nisam ni prekinula na poglavlju regularnom, ne znam zbog čega se to desilo, verovatno se nešto desilo, pa sam morala da prekinem u tom trenutku. Tako da mi je ideja da možda do kraja dana u nekom trenutku uzmem da čitam, makar malo da odmaknem, jer danas je ponedeljak, ja bih voljela da završim ovu knjigu pre kraja meseca, odnosno pre četvrtka, jer mi u četvrtak svakako idemo malo kući i onda ne planiram da nosim knjigu, jer sam prošli put videla da nema baš neke velike poente da nosim knjigu kada odlazim tamo na par dana, jer ne stižem da čitam, a i nešto nemam veliku želju. Tako da ja se nadam da vam se javljam sljedeći put sa nekim daljim utiscima i da ću vam pričati još malo o Marini, da ću vam pričati malo o Oskaru. Njih dvoje su se upustili u neku avanturu koja se graniči sa bajkovitom i koja se graniči sa nerealnom, iako prosto oni jesu klinci i to se možda jeste dešavalo, možda je to više Piščeva sloboda da nam nekako približi to i da nas zainteresuje više, ali priznajem da je onako malko diskutabilno u tom smislu, samo što i dalje je to Safon, i dalje je to taj stil koji ja obožavam, i dalje je to način pisanja i približavanje cele priče, okolnosti, svakog detalja i svega, toliko je živopisno da ja apsolutno razmišljam, odnosno zamišljam, htio bih reći, slike u glavi, te mi se mnogo dopada i eto, obavestila sam vas zbog čega nisam čitala sada, idem verovatno malo da prošetam, idem sa Nikolom malo da prošetam, zato što bi bio red da nekada prošetamo po danu, jer je proleće stiglo i sve je mnogo lepo i sve je procvetalo, tako da javljam vam se kad budem imala neke dalje utiske. Prošlo je podosta dana između ovog javljanja i posljednjeg javljanja koje ste gledali bukvalno pre par sekundi. Ne znam šta se tačno dešavalo, jedan vikend smo išli kući, sljedeći vikend prije toga smo išli u Bosnu i sve to ste, ja mislim, već ispratili na kanalu, tako da su se desile velike pauze u čitanju ove knjige i nisam mogla tek tako da se vratim na priču jer ideju nemam šta sam poslednje zapravo rekla. Trenutno sam na 22. poglavlju, odnosno to je 223. strana. I ovo mi deluje kao, malo se graniči sa fantastikom do sada, jer ono što sam vam prethodno pričala ne bih ja mnogo da otkrivam o samoj radnji, zato što, samo ću da kažem da sam se malo uplašila onako, i da ovo što pratimo da rade klinci, odnosno za čim tragaju klinci koji imaju 15 godina, 16, nije ni važno, u to vreme, ako je to zaista uopšte i postoji verovatnoća da se to desilo, mislim nekad verovatno nešto i jeste, jer kao nemoguće da pisci pronalaze inspiraciju zaista u toj meri u svojoj mašti, koliko je to napravilo, zapravo njihova mašta je pojačana verovatno zbog nečega što su već videli, doživeli, čuli da je neko doživeo i sve tome slično, ali hajde da ne zalazim sada u tu temu, nego da prokomentarišem da mi je malko jezivo da čitam tu njihovu jurnjavu, te odlaske na groblja, to kako su se susreli sa određenim
pojavama, da tako kažem, i opet malo mi se graniči sa nekom fantastikom i prevelikom maštom, ali opet uživam u svim poglavljima do sada i dopada mi se Safonovo pisanje i mislim da on može, odnosno mogao je nažalost da piše o bilo čemu, ja bih podjednako uživala, zato što iako ja tu pronalazim neke kao nedostatke, odnosno te trenutke gde mislim da je stvarno nešto onako previše, njegov stil i njegov način pripovedanja je nešto prilično lepo za mene, izda mu je neki čitalački ukus i apsolutno mu verujem. I stvaram te sve, htela sam kažem, lepe slike. Slike baš i nisu lepe, ali bukvalno je kao da gledam film u svojoj glavi i to ponavljam. To sam rekla, mislim, svaki put kada sam čitala neku Safonovu knjigu, da kogod, ako se ikada u stvari desi, mada čisto sumnjam i ne bih voljela, da neko proba da napravi neki film po da li Senci vetra, da li po ovoj knjizi, da li po bilo kojoj, mislim da to ne bi bilo to, zato što sve ono što se odigra u ovoj knjizi i način na koji mi zamišljamo nikada ne može biti isti sa načinom razmišljanja drugih ljudi koji su čitali ovu knjigu. Može u nečemu da se podudara, ali ne može da bude identično i onda se često desi da se razočaramo kada vidimo kako je nečije ono iz glave pretočeno u film i tu bude nekih tako bezveze situacija, tako da se nadam da neće do toga doći, ali ostalo mi je, evo, ne znam koliko se vidi, ostalo mi je još malo, znači rekla sam da sam na 223. ukupno ima nekih 300 strana i brzo se čita kada sednem i uzmem da čitam, tako da ću gledati ovih dana da privodim kraju, jer sam uskočila u jedno drugarsko čitanje sa Jelenom i započela novi čitalački vlog, tako da ću se truditi da odvojim to i da ovo privodim kraju, a ono lepo da započnem kako treba i da uskoro gledate jedan i drugi čitalački vlog na kanalu. Moram nešto da podelim sa vama, jer čitajući zapažam koliko je ovo zapravo bila istina, jel? Dešava se to da postoje ljudi koji su bili učesnici u cirkusu i sada su ovo dvoje tinejdžera naišli na jednu osobu koja je bila deo te grupe. I sada kaže jedan deo da je cirkus bio moja škola i dom u kom sam odrasla, već tada smo međutim znali da je osuđena propast. I kaže sad ovako: stvarnost sveta počela je da biva grotesknija od pantomima pajaca i medveda koji igraju. Znali smo da uskoro nikome nećemo biti potrebni. 20. vek se bio pretvorio u veliki istorijski cirkus. Mnogo mi je žao što ova knjiga nije naišla na moje kontinuirano čitanje i na moju posvećenost u potpunosti onako, jer sam ja ovo počela da čitam u martu, sada je već 11. april i meni je ostalo još nekih 40-ak, malo manje, strana ove knjige. I ja sam rešena to sada da uzmem i da završim kako bih pokušala nekako da saberem utiske, jer mislim da ipak nisu, ne mogu da doživim knjigu na pravi način kada sam toliko pravila pauze u čitanju i iako nisam zaboravila radnju, nekako kada napravim tu kratku pauzu od nekoliko dana, nije mi to to. Iako, opet kažem, kao što sam verovatno već spominjala u ovom vlogu, dopada mi se stil Safonov i to je nešto što obožavam kod njega i mislim da mi je ostala još jedna njegova knjiga da je čitam u nekom trenutku, ali ću se za tu knjigu potruditi da ipak bude onako, da budem 100% fokusirana. Stoga idem sada da završim i da pokušam da vam saberem neke utiske, jer je krajnje vreme, inače sam preskočila, odnosno nisam preskočila, nego sam zaustavila snimanje nekog drugog čitalačkog vloga i mislim da nije u redu da ova knjiga ostane tako ceo april, da se razvlači sa stola na drugi sto, pa na treći. I to je to, javljam vam se kada završim, trebalo bi da to bude uskoro, zato što, kažem, ostalo mi je malo stranica, a u suštini krupan je font i brzo se čita i sada sam došla do razrešenja cele priče. Oskar i Marina, koji su krenuli u potragu za određenim ljudima, stvorenjima, pričama, sada su se konačno dokopali ljudi iz prošlosti o kojima su istraživali i saznaju svašta nešto zanimljivo. I ovo je jedna, po mom mišljenju, bajka za odrasle, jer ima onako malo, odnosno ima podosta nerealnih stvari, ali sa druge strane i ne tako nerealnih, odnosno makar sam se ja onako skroz uživala u celu priču, iako sam pravila pauze i dopada mi se. Naravno, ne toliko
zbog pomenutih pauza. Ali u suštini, svakako je nešto što bih vam preporučala da čitate ukoliko ste čitali sa fona, jer ako volite, ako ste zavolili njegov stil pisanja i ako odlučite da se fokusirate nekoliko dana na ovu knjigu, a ne kao ja, onda mislim da postoji velika verovatnoća da vam se dopadne mnogo više nego meni u ovom trenutku zbog pomenutih okolnosti. I da, zapravo, cijela knjiga ima nekako prizvuk španskih serija, jer taj nivo povezanosti određenih likova je sličan tome. Tako da, eto, to je možda nešto zanimljivo što je meni upečatljivo kod Safona i kod njegovog pisanja u ovoj knjizi. Mislim da je čak i u nekim od prethodnih knjiga, ali u ovoj naročito. Mogu vam ostaviti link do prethodnih čitalačkih vlogova koje sam snimala, pa ima sad već možda čak i 3 godine, kada sam čitala recimo knjigu Zatočenik nebesa, mislim da sam čitala čak i Lavirint duhova 1, u čitalačkom vlogu Senku vetra nisam, ne znam da li sam još nešto, ali provjerite u opisu ovog videa linkove, jer mislim da ako ste novi na kanalu, a možda ste propustili te videe, možda će vam biti interesantnije da pogledate, odnosno poslušate moje utiske. Prekjuče sam završila ovu knjigu i samo Nikolino prisustvo u stanu me je spriječilo da se ne zaplačem, odnosno da se ne rasplačem kao kreten. Jer sve vrijeme, poslednjih, ne znam, 10 stranica recimo, tu mi je bila knedla koja me tako stezala i nisam željela plačem zato što, ne znam zbog čega, nisam to dozvolila sebi, ali knjiga me je, ne mogu da kažem da me oduševila, ali svakako ja sam uživala i te pauze koje sam pravila, a spominjala sam vam ih, nisu mi uništile kompletan ugođaj, dakle, stvorila sam sliku o radnji bez problema, ali nekako mi je pokvarilo, zapravo mi jeste pokvarilo tu kompletnu neku sliku i zbog toga sam dala ocenu 4 na Goodreadsu, zato što nisam čitala konstantno svaki dan, nego tako se zadesilo i obećala sam sebi da neću više, kada započnem neku knjigu, da ću neko dogledno vrijeme da je završim, a ne pravim takve pauze koje će na kraju ipak nekako uticati na moj kompletan utisak i ugođi na kraju krajeva. Ipak ima uticaja kod mene. Ono što sam htjela još da kažem je da ako ste čitali Safona ranije, svakako nećete zaobići ovu knjigu. Sam Safon je rekao da ne zna u koji žanr da svrsta ovu knjigu. Nemam pojma ni ja, zašto bih se ja trudila ako sam autor nije znao. Ali je izuzetno zanimljivo i pomalo je strašno, ali ne toliko jako da ne možete da, ako ste i malo strašljivi, da ne možete čitati. Mada bilo je par scena onako zapravo koje su bile vrlo diskutabilne, ali pregurala sam to. I šta sam još htjela da vam kažem, u suštini, ne znam, nema smisla da hvalim više Safonov stil pisanja i to kako on stvara magiju na stranicama, jer ste navikli od mene da slušate samo to. I možda sam prilično subjektivna, ali kao šta da radim, ne želim da se branim po tom pitanju. Htjela sam da kažem da vam mogu ostaviti tu negde iznad ili u opisu ispod videa redosled u serijalu o groblju zaboravljenih knjiga. Ukoliko do sada niste čitali možda Safona, a imate želju, možete baciti pogled na taj video da vidite kojim redosledom da čitate, zbog čega i još reč dve o tim knjigama. Marina ne spada u taj serijal, ali kažem, ako ste čitali ono ili ako ste ovo čitali ili kako god, sigurno ćete želeti i poželjeti da pročitate i ostatak. Iako je sada zvanično april, ja sam ipak pročitala knjigu Marina, koju sam rekla da ću čitati u mesecu martu i snimiti jedan čitalački vlog koji ste vi upravo odgledali. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Lajkujte ukoliko vam se dopao i prijavite se na kanal ako ne želite da propustite naredne videe. I iskreno se nadam da će uskoro biti više čitalačkih vlogova i da će onako biti malo dinamičnije nego što je to slučaj sa ovim. Ja vas pozdravljam do narednog videa. Ćao!